Nalazimo se u društvu s Ratkom Milićem. Možete me zvati Koko, tako me zovu i u knjizi. Koko! Koko, vjeruješ ti u duhove? Duhove? Evo ga opet on s tim duhovima. Kako ti zapravo znaš o starom Vinceku? On je deda koji je prije živio u mom stanu. Znam samo da je umro. Prolazio sam tu i čuo neki čudan glas. Od starog? Od starog Vinceka. Možda on ustane iz mrtvih ko duh i dođe po tu svoju sliku. Tata, od čeg je umro stari Vincek? Da nisi možda ugledao Vincekovog duha? Josipe, što je to? Slušajte, gospod, bolje da sve kažete meni nego da pričate s policijom. Vi klinci mislite da možete riješiti ono što Murija ne može, jel? Mislite da smo mi budale, da smo nesposobni. To su tuneli, podzemni hodnici. Neke stvari je bolje prepustiti odraslima. Mogu biti jako opasne. Znam, treba nam pomoć. Kako to misliš nije razumio? Ti, a stariji je izgledao ko duh i prije neke riknu. Ko ste vi kaj radite tu? Strah me. Ja mislim da je to bio on, pokoj mu duši. Koko, kaj se događa? Odmah se vraćam. Možda su stvarno duhovi, a Koko?